Izjaviši da je Crnoj Gori potrebno da formira svoju crkvu kako bi zaokružila svoj nacionalni i duhovni identitet, Milo Đukanović je zapravo priznao da je sve što radi bestidni projekat najgore konvertitstva koje nije do kraja završeno i da zapravo crnogorska nacija još uvek ne postoji, ocenio je poslanik i funkcioner Srpske napredne stranke Vladimir Đukanović. Potpuno je neverovatno u 21. veku da imamo situaciju da država stvara crkvu. Pri tome veoma je zanimljivo da jedna krajnja ateistička vlast kao što je vlast Mila Đukanovića, vlast potpunih bezbožnika koji o crkvi imaju jako loše mišljenje, da oni stvaraju crkvu, rekao je Vladimir Đukanović. On je istakao da u toj, kako kaže suludo izjavi Mila Đukanovića, ima i neke sreće, jer je ipak nesvesno priznao da je sve u suštini što radi zapravo nekakav projekat i da nema formiranu naciju i nacionalni identitet, te da mu je potrebno da veštački sebi stvara crkvu da bi stvorio nacionalni identitet. Milo Đukanović je time zapravo pokazao svoju bestidnost svojih postupaka, ali je i pozvao Srbe da se brane od nasilnog nametanja konvertitstva, rekao je on. Crnogorski zakon o slobodi veroispovesti, koji je usvojen 27. decembra, predviđa da država postaje vlasnik svih verskih objekata izgrađenih do decembra 1918. godine, ukoliko se ne utvrdi da je neka od verskih zajednica stvarni vlasnik. Usvajanje tog zakona naišlo je na otpor vernika Srpske pravoslavne crkve u Crnoj Gori, zbog čega su organizovani masovni protesti širom zemlje, kao i u pojedinim gradovima u Republici Srpskoj, Srbiji i dijaspori.